Jeste, prelep je dan pred nama, topao, još topliji nego što je juče bilo. Tako da uživat ćemo u lepom vremenu. Meni fali tih 33 danas. Pa, bit će. Biće i više od 33 danas, kao što je Žika malo pre rekao, temperature su u porastu jer smo pod uticajem toplog vazduha koji nam pristiže sa severa Afrike. On će biti krivac za naredne tropske dane koji su pred nama, ali hajde prvo da vidimo šta nas to očekuje danas. Maksimalne dnevne temperature kreću se od 31. do 33. podeljka. A ovaj 33. podeljak temperatura će dostići u Nišu kao i u Užičkom regionu, dok će za stepen biti svežije u Beogradu i Novom Sadu. I kao što vidite, preovlađuje sunce u čitavoj zemlji, jedino će u južnim i jugozapadnim predelima biti uslova za malu do umerenu oblačnost. A u našoj zemlji biće prisutan vetar severnih i severozapadnih pravaca slabijeg intenziteta, dok je pritisak malo iznad normale. U narednim danima očekuje nas još veći porast temperature. Konstantno će temperatura biti u porastu, pa nas i u četvrtak i u petak očekuju tropske temperature do 39. podeljka, kada će u petak biti ipak uslova i za padavinu u obliku lokalnih pljuskova, onda se ovo nestabilno vreme zadržava i za vikend sa nešto nižim temperaturama u odnosu na ova dva dana, ali ipak usled visoke vlažnosti biće prisutno i sparno vreme, pa su nam opet one flašice vode neophodne jer će biti poprilično vruće. I vidim kako se smejete, verujem da vas ovo sunce uveseljava. Sunce nam već udarilo u glavu. Pričamo kako odgovaraju ove temperature za proslavu ove godine. Proslava je 75 godina od pojave bikinija, pa da pričamo kako je sve verzija bikinija. Ovo ćemo poslije da nastavimo. Možda da se prošetaš kasnije.